Vjeročka Čapo iz Odseka za katastar nepokretnosti Stara Pazova nalazi se na prvom mestu liste Republičkog geodetskog zavoda koji je objavio 10 najproduktivnijih zaposlenih u službama za katastar nepokretnosti u 2023. godini. Ona je sama rešila 3572 predmeta. Na dnevnom nivou reši oko 20, iako je prosek oko 12. Moj posao jeste da provodim promjene u katastarskom elaboratu svih predmeta koje nam dolaze preko e-šaltera. Znači, to su promjene koje ljudi rade u sudu, u javnom beležnika, javnog izvršitelja i drugih institucija koji su se već uključili u taj e-sistem. To su razne kupoprodaje, ugovor o doživotnom izdržavanju, ostavinska rešenja, hipoteke i mnogo, mnogo drugih dokumenta za beležbe više. Mnogo obiman je to posao, znači, koji se provodi u katastarskom operatu i ja sam konkretno na tim poslovima, znači, to je moj zadatak. Njena šefica Jasna Todorović kaže da ona svoj posao obavlja brzo i savesno. Ja sam došla ovde kao šef odseka pre 3 godine i od prvog dana do današnjeg nije se utisak uopšte pokvario, samo se poboljšava. Zaista je toliko vredna, požrtvovana, dobar prijatelj, dobar drug, mislim, baš je jedna osoba na mestu. Zahvaljujući elektronskom sistemu, procedura je pojednostavljena i predmeti se podnose na šalteru u zgradi opštine. Posla je mnogo jer treba imati u vidu i veliku industrijsku zonu uz evidentnu novogradnju, ali dobar tim sve rešava i prema statistici Pazovački katastar se nalazi među prvih 10 u Srbiji na 8. mestu. Mi smo sve očistili prethodno. Ja kad sam došla, bilo je preko 3000 predmeta. Presek je napravljen u junu sa 2600 i nešto za ostalih predmeta. Mi smo sad na nivou oko 200 predmeta, možda i ispod 200. Mislim da je to, sam rad govori koliko smo uradili. Što se vrednoće i rada tiče, je Marijanka Balaš koja radi na šalteru. Mislim, mi svi kažemo, kad ona ode na godišnji odmor, nas troje ne može da postigne to što ona postigne. Znači, neverovatno koliko puno pozicija pokriva, a sve sa osmehom, sa ljubaznošću. Ja zaista mogu da kažem da sam imala sreće da dobijem tako divne ljude i toliko vredne. Ništa ja ne bih mogla da uradim bez njih. Najuspešnijim službama i prvi put pojedincima katastra nepokretnosti plakete su dodeljene na svečanosti u Beogradu u Republičkom geodetskom zavodu. Priznanja sam dobila pogotovo od ovih mojih kolega koji rade isti posao kao i ja, koji znaju koliko tu treba posla, koliko tu treba brzine, koji to rad, znači, to mi onako lepo je bilo. Nagrada prija, najbolja radnica u katastru u Srbiji, Staropazovčanka Vjeročka Čapo, kaže da će i dalje raditi najbolje što ume, isto kao i u prethodne 23 godine.